Однако, здраво. Ипак здраво. Джордж Сорош, poznati berzanski spekulant i prosvetitelj, očajnički poziva na spas Evrope od ruske agresije. U Ukrajini se rešava sudbina Evropske unije, tvrdi Soroš u intervju u Die Weltu. Ukoliko Evropa bude neaktivna kao i ranije, Ukrajina će se raspasti. Evropu će preplaviti talas izbeglica, posle čega će, kaže Soroš, Putinovi evropski prijatelji obezbediti ublažavanje sankcija prema Rusiji. Međutim, to će predstavljati kraj EU kao svetske i političke sile. Da bi se to sprečilo, po Soroševom mišljenju, treba učiniti sve kako bi se podržala nova Ukrajina, uključujući i vojnu konfrontaciju sa Rusijom. Šta je ovde zanimljivo? Kod nas je naširako citiran drugi profesionalni rusofob Zbignjev Zbežinski, koji je u svom martovskom istupu senzacionalno predlagao da se uzmu u obzir interesi Rusije, radi čega, uzgred, treba garantovati Rusiji da se Ukrajina neće priključiti NATO paktu. U stvari je veoma interesantno šta je Bžežinski imao u vidu kao ključni ideolog američke spoljne politike. Celih 6 godina ta stvar mi nije dala mira. I sada želim da se sve pravedno sredi. U svom govoru pred vodećim američkim geopolitičarima Bžežinski je pozvao Ameriku da se direktno uključi u regulisanje krize u Ukrajini. Sadašnja reakcija Amerike predviđa sveobuhvatnu pobedu, dok realističniji pristup traži prema Bžežinskom. Da se fokusira na ono što je ostvarivo u kratkoročnoj perspektivi, jer ja polazim od toga da se ta kriza neće završiti kategoričnom pobedom jedne od strana. Prošlo se ne može ispraviti. Ali ta lova ti može obezbediti budućnost. Smešno je pomisliti da dedica Bžežinski voli Rusiju više od dedice Soroša. Jednostavno, maturi politički spekulant Bžežinski bolje shvata ovu problematiku od finansijskog spekulanta Soroša, a on shvata da ulog na pobedu može biti izgubljen. I evo najinteresantnijeg pasaža dedice Zbignjeva. Mi veoma dobro znamo rusku armiju i shvatamo da ona nije spremna da vodi čak ni krupan lokalni rat sa Zapadom, da i ne govorimo uopšte o velikom ratu. Današnja ruska armija nalazi se na 3-4 godine od postizanja spremnosti za vođenje dugoročnih ratnih kampanja protiv dobro naoružane armije kao što je naša, kaže Bžežinski. Dakle, realista Bžežinski predlaže da se dogovorimo sa Rusijom pre nego što prođu te 3-4 godine i pri onim uslovima pri kojima se može sada dogovoriti, zato što nije činjenica da će za 3-4 godine ti uslovi biti prihvatljiviji za Ameriku, ako ih uopšte bude. Zbog toga se, pošto je Amerika predložila Rusiji veoma žestok test, da li ona predstavlja svetsku velesilu, dedica Bžežinski ozbiljno uplašio da će ona, Rusija, taj test i izdržati. I starina Bžežinski seriozno opasaje se što ona, Rusija, etat test izdrži. Ipak, doviđenja. Preveo i priredio Fond strateške kulture.